Ulovio sam ga točno iz srca. Opa! Koja je to kokica? Nije ko Igori, ona je žuta. Šta je ona za isti ili? Ne, to je domaći. Ajde vidit ćemo. To je domaći, to je za nos. A, za nos, da ova? I to. Koliko koštaju? Da. Koliko koštaju? 60 kuna. A šta je ono dol crno isto? Nije to, nije ostalo. Crno jedan nije. Ima on gore dva čuka. Pazi da ti liže, tuširate. Sedi tu, sedi. Ajde, Zen, sjedi. Bravo. Pozdrav. Bravo. Ajde, pozdrav. Neće. Gledao. Da, patka, domaća patka. Nema vrste, jel? Imaju neke Domaće, patka je gotovo. I patka jedna jedina. Da. Nešto lete. Pa ne lete patke ne lete. Ima, japanke. Da, i guske, moraš njima krila pokidati ko misliš da ti ne odletu. Da, nisam znam. Pa i ja isto poleti nekad. Ajde, Pa da, vidiš. nekad Pa poleti. što se čudiš, a ne na patkama. A nemam krila, Šta je ljubavi kozo? Šta je kozice mala? Pazi, nemoj dirati. Šta je kozice mala? Koliko košta koza? 1000 kuna. Jel zna pričat? Jel je može pomilkiti ona? Aj, takni je. Uđi unutra i takni. Nećeš, bojiš se. Jel se bojiš? A? Molim? Popišala se tamo, je? Pa nema veze. Ajde, uvati ga za uvo. Malo ga, evo, otvoriš, pa ga malo probaj, Dragan, s ove strane. Polako, Anđo, polako. Neće, malo su ti oni sada. Polako, pa budi nježna. Bravo. Nemoj priskati. Budi nježna. Ano jar. Šest je, ne treba, samo ćemo ih oteti. Ej, 6, ne? Meštre, koliko koštaju tuke? Meštre, koliko koštaju? Koliko košta tuke? 70 kuna živa vaga. Hvala ti. Ajde. Anđo, kako? Svinje, koliko koštaju svinčice? 700-800 kuna, bile su 500, evo, sad sve poskupilo, i ti si poskupilo. 500 kuna, bile prošle sad 700. Ha, mali, evo, aki. Kaki? To mi je ovo malo sam. A? Kako ti se sviđaju svinjice? Šta? Hoćemo kupiti? Evo, ovo je do jačića. Inače vas dva, Juričača. Molim? To je na uvu. Da uđe? Ne, to je na uvu. Ne razumijem što pričaš. A, šta je to na uvu? A to je da su cijepi. Šta je to na uvu prije, prosti? Markica, kako se zovu, ime? Kako se zove, koliko ima kili? To ti je to na uvu. Hoćeš ući malo? Dobro. Znači sad imamo 2 put po 5, ne? To je veliki gepek, tu stane. Kad je vezan je super, kad je slobodan onda zoli i on ide. Da. Biće ovaj danas. Koga ćete ja najljepše igrati ovoga, jer iđe u Zadar, jel, pa da se čudu svi, ovakoga, niko nema u Zadru, niko nema. Hoćeš toga? Ovakoga niko nema u Zadru, vjeruj meni. Koliko košta? 100 prijatelja. Ako, uzmi ti njega. Hoćemo je sad u kutiju, jel? Je lip prijatelj, aj reci. Je lip? A?
vamo. Čekaj, nemoj ga tako stiskat, nemoj. Pa ne mogu ga tako stiskat. Moraš lagano, on je mali. Za kokoš mi da najjeftinije, aj bez zajeba. A, prijatelj, 180 dođe uz ovo. A ne vjerujem. A di ću s njim? Di ću ja sad s njim? Imaš i stan? Nema. Živim u autu. U autu živiš? U kam kućici? E, Onda u kam kućici ga staviš? Onda kraj kućice? živim u autu. S ovi sivi, tako i smeđe. 5 ih je pustio. Lani su ovdje negdje uzeli. A odakle ste vi? Od Drniša. Se oni vraćaju, kad pustiš hoće se vratiti neće. Evo baš toliko govorim, puštali smo je, ima ura, kad smo došli ura i pol. Ja pustim curu, ona se ne vrati 3 dana, nema ni doma, treba je tražiti, kamo li gol? Ali znaš šta je problem? Sad je malo Ledeno, ali? sokoli. A, sokol. Šta vi mislite, hoće li se uspio vratiti ili neće? Sad možda ovi plavi oči, ovo i ne vjerujem ovaj. Zečevi 80. Ovi 50. 80, 80, 50. No, ti A ovo su crni. Koja je ovo boja? Bravo. Bili i crni. Zatvori, bravo. Šta ga nisi? Drži ovako. Stani, tako, drži, gledaj mene. Jel me vidiš? vidi. Gledaj me tu, jel dobar zek? Evo ga, zečina 80 kuna. Se sviđa, a vidiš? Anu ovi ovdje. Gledaj, jer Anu ovi ovdje. vidi kako sam ga ulovio, sam ga točno ulovio sam ga iz srca. Opa! Gledaj di snima. Gledaj di snimaš. Gdje sam ga ulovio?